и духовно, и економско, и приведно. И водите го. Ја се сјечам, као младо питомца, нама је дошао, као ја сад млад, овако генерал Стево Ортасић, па нисам знати кога дође скрасен генерал, то је онај силна невјетва који је прешао сам у Лјубичном тумачу, на командир Громбески, и он каже, кад нападаш, онда ићи на оно који пуца рафалом, јер тај се плаши, па не нишан ја у нас који пуца, тај је опасен. Тогда, ово сам се говорио, да смо ми спознали један групу. Да ја нисам отишао у Београд, да сам отишао у Бихач. Да меѓусобним поштовањем, ние, pobjedila u Bihaću, u petom korpusu, čvrsta vodena disciplina, nego je pobjedila međusobno povjerenje i lojalnost. Da ne treće, znate šta ja pogledam, priznanje i onim koji su svi te tablići. Imaju oni razlog zašto da voli cijene. Samo, hoće li taj kopen, ili, kako se zove zar, ili, hoće li moći snage krtarca da kaže, pa ko je Legija, pa ko je Novaković, pa ko je Marić te ugaše, pa ko su ti cilni general što su hladni, pa i naši neki stigljivo na Superu, pa stavljaju kad počinju nešto da traže, izvinjavaju se, mi ne imamo kome potrebe da se izvinjavamo. I te kako je kroz istoriju krvju plaćeno ovaj marš danas ovdje što je. Što imamo u Bosni i Hercegovini. Što smo prinuđeni dalje da se borimo za Bosnu i Hercegovini. Jer nismo mi slijedni da vidimo da je ova tebe na varijanta šta ako. E ta šta ako mora da bude odgovor našoj budućnosti. Da mi ovo rade toliko i te kako ćemo se mi boriti za ovo Bosnu i Hercegovini. Hvala! I šta reći na kraju, hvala vam što ste nas slušali, hvala vam što naravno vidim da vi i tekako razumijete odnos snaga, da smo zabinuti što se ovo dešava, ali ja vjerujem da ima hrabri ljudi koji će reći da ne može to tako dalje i nije to tako. Da, ljudske mogućnosti i sam smo obarali. Operacija operativnog značaja traje 3 do 5 dana, operacija strateškog značaja traje 8 do 10 dana, a u toj operaciji sada mi smo krenuli od 13. septembra i završili do 12. mjesec dana i sad mogu zamisliti te momke zajedno sa mnom, šta smo sve prošli. Pa, ja nisam zadijako sam napisao nešto, neka iskustva, i mogu govoriti o tom, ali kad srce hoće, onda nema prepreka, ni prostorni, ni vremenski, jer ti to hoćeš. Ako imaš jasno cilj, tako da nisu slučajno se naši svojevremeno bošnjaci, pobunili u Francuskoj, u onoj diviziji, jer pitali se gdje smo mi i zašto se bojimo. Da se nije slučajno pobunili ovo 4. regiment, gdje smo mi i zašto se bojimo. Tako i danas opet mi postavljamo pitanje, gdje smo mi i dobro ovako. Ja vjerujem u nas i svaki danom mi smo čvršći i jači. Posebno bio sam ovih dana u Ukrajini i mora nama biti jasno, a želimo nas da to mi žive. Želimo oni da naše lidere uklone, kako može da povede za sobom određene ljude, daću oni jednu neku falinu, ali u Kladu ušli su Bišćani, Crvinjani, Bužinjani, u Petrovac, nisu Petrovčani, nego su ušli opet iz Krajine, u Sanski most, to znači ono uže, sve, možemo sve. I to
mi više moramo biti svjesni da nećemo ostavljati naše ljude na cijelu. Srebrenica je naša poruka. Ne da je Hrvata Sarajeva poruka. Sada ne mu sada. Jareća. Mi svi volimo da se unaprećujemo. Da budemo ordeni, da imamo činove. Ali imamo da pomornosti. Tako da, ja mogu biti ponosan, mi smo zarobili jednu Antićevu brigadu. Ima to čudne okolnosti u Pećigradu, četvrtu, njegovu, elitnu, čumenu i tako dalje. U Srebrenici nije zarobljen ni jedan naš vojnik. Nego ti Srebreničani, organizovano brigadu, su se prodali 110 km do naših redova. Ali mi se moramo zapitati, jel nije mogla neka naša tupa otići tamo 110 metara, a posebno neke takvu cijenu, tu nema cijene. Posebno kad je u pitanju čast, žene, djece, ono što su naše, majke, nane, nene, doživio u izbjeglištvu, u duhačanstvu, ne znam ja. Pa onda, kad kažem organizovanu borbe, nijedna naša jedinica nije se predala. Ni u Goranstvu, od jedinica. Pojedinačno da. Dalje, Dejtonski sporazum nije vratio kao Albance sve naše Bošnjake u Bosnu, pa svi na svoje. Dejtonski sporazum je jedan od zadanka, ali ne dovrše. Sad vidimo ko se bore za Dejtonski sporazum. Da svaki sporazum bio je nekad i Berlinski, bio je, ne znam, ja i Washingtonci i tako dalje, i mora ustupiti mjesto boljem, pravednijem rješenju. Šta mi hoćemo? Mi hoćemo standarde evropske i da budemo ravnopravni. Ništa više. Eto, dragi prijatelji, ja sam imao ovoliko da imamo bi ja što ostaje još, ako ima neki pitanja i to. Završni govor, čime ćemo završiti večerašnju tribinu, ima gospodin Almir Kunić, predsjednik Prekovreazije.